Dobroveče, Miljana. Veče, kako si? Si dobro? Pa nisam baš dobro. A nisi baš dobro? Ne. Šta sam uradila? Pogrešala. Uđi takav je red. Zato što tamo ne znam ljudi gde on hoće da živimo. Ja sam, ja ti si ti, ja ću mi zvežni, samo to. Nos, grlo, svaki dan, šest dana hemomicin pijem. Šesti dan već, sedmi. Šest dana, evo dan. Ti si izmenila svoju redu zato što antibiotike pijem. Razumeš, onda sam odvori pod dejstvom antibiotika da izvadim u laboratoriju. Ne treba ovde da dođe, nego treba ja da odem kod lekara. Kod pulmologa da slikam pluća i to. Imamo to, njima cilj, razumeš da se ja predstavim kao ludoča. Da snimaju sve to. Monika kaže da psihijatra sutra da bi došao. Ja tražim kod lekara kod drugog. Zadavit ću ga posle.